Ni upravo isteklo, devojko. Ja sam novi idol u kraju. Poslušaj moju pesmu. Neverovatan hit. Davno sebi sam obećala da bit ću najbolja. Slavi sam se nadala, uvek težila da ja od svega dobrog budem bolja. Ova pesma tako mi nadbija, mnogo mi muka od nje, ne mogu da podnesem njene zvuke, neka mi neko pomogne. Mnogo postala, ne nisam klonula. Kada uspeh vidim da se smeje, sanjam kako slava mene greje. Suvo zlato sjajem topi me. Lucija! Joj, kakva je to muzika! Da nije tebi ovo odvrtno kao i meni, grozno nelatno! Spremna sam i ubedit ću vas da prosto najbolji je moj mili glas. A sada je došao idealan trenutak da pokradem vaša slatka mala razgledana srca princeze Sirene. Počinje!